U sredu Srbije će biti pod uticajem talasa vlažnog vazduha. Najobilnije padavine prognozirane su za jugoistok Srbije, gde može pasti više od 30 litara kiše za 12 sati po kvadratnom metru. Zato će tamo biti na snazi narandžasti meteo alarm. Sa severozapada Evrope spušta se i hladnija vazdušna masa u naše krajeve. Narednih dana temperatura je ispod proseka. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u sredu u Srbiji je oblačno s kišom. Na višim planinama kiša će preći u susnežicu i sneg. Više padavina očekuje se u prvoj polovini dana. Od sredine dana slabljenje i prestanak padavina prvo na severu i zapadu. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni.